što se tiče ovog prošlog meča, bilo bi nekorektno s moje strane da se ne osvrnem zbog opšte javnosti ovde u Pirotu i tako dalje. Znači, poraženi smo visokim rezultatom, što ne opravdava nijednog trenutka nas kao tim i tako dalje, bez obzira na sve okolnosti koje su nas pratile na tom terenu i na tom gostovanju. Ja bih mogao svašta tu da kažem i da pravim neku alibi priču, ali ne pada mi na pamet pravo da vam kažem, jer samo možemo da imamo loših onako stvari po klub, znači s tom nekom mojom izjavom o toj prošloj utakmici. Ono što mi treba da se bavimo i načinom na koji treba da nastupimo dalje je samo da gledamo svoje dvorište i da budemo mi bolji. Znači, bez obzira na sve što se dešavalo, činjenica je da smo primili 5 golova, to ne sme da se dešava ni jednoj ozbiljnoj ekipi, a mi se trudimo da budemo ozbiljan tim. Tako da treba da budemo samokritični, počeo od mene pa do svih igrača. Mi smo juče održali jedan sastanak na kome smo analizirali neke stvari, rekli onako sve što treba, pogledali su oči i da znamo gde smo i šta smo. Znači, doveli smo sebe u poziciju da ova utakmica ispada ono, biti ili ne biti. Nije tako, ja to znam, ali znate kako je, uvijek se stvori takva priča i takva atmosfera. E sad kažem, ajde vidimo da smo svi pravi u tom trenutku kad se odlučuje. Znači, nekad moraš malo, ja se trudim stvarno da rasteretim moje momke tih nekih stvari, ali ajde malo da preuzmemo odgovornost svi, da vidimo jesmo pravi ili nismo. Znači, ovo je prilika, evo, nedelja, da budemo pravi, kontaktni, znači svi zajedno, svi da budemo jedan klub, da i oni i mi na klupi i publika, da damo neki svoj maksimum, da ta tri boda osvojimo i da probamo, znači da se podignemo gore, a malo nam treba. Nama su ove prethodne tri utakmice trebala bukvalno 2 boda da izađemo iz zone opstanka, ali eto, nažalost, nismo uspeli da ih ostvarimo. Najveća žal je zona prva 2 kola, u ovom trećem ništa nismo ni očekivali, ali kažem, jako teška situacija, pogotovo što nam fale ta 2 boda da bi bili tu gde treba da budemo, znači iznad crte koja značava borbu za opstanak. Ovo je sad utakmica koja je, eto kažem, prilika da se vratimo u neki pobednički ritam, da ovi momci nagrade sebe za neki rad koji su uložili u prethodnom periodu, da pokažu karakter, da su pravi, jer ovu utakmicu dobija karakter i onako što kažu veliko srce, nema tu više umiranje u lepoti, ništa mi nemamo toga što će da vam kaže, smo dobro igrali, bodovi se računaju, bodovi te ostavlja u ovoj ligi, ne utisak, tako da kažem, eto, želim da ovog puta budemo pravi i u tom smislu i da ostvarimo pobedu. Ako pođemo o činjenici, da zaista Radnički ima dobru ekipu, tako je mišljenje i među nama novinarima, ko je ta karika koja nedostaje da upravo budemo pravi, kao što ste rekli? Pa znate kako, ja vam kažem opet, ja gledam svoj posao, znači neću da ulazim u neke stvari koje stvarno, neću da su terenski ljudi sa nekim stvarima koje se ne tiču terena. Znači, ja ću uvijek da kažem ono što nama fali u timu i ono što mi trebamo da pokažemo. Znači, treba da pokažemo veću dozu karaktera, više odgovornosti u nekim defanzivnim zadacima, gde evo, sad pominjem, tu trenutno smo primili 5 golova. Možemo i da pričamo i ovako i onako, da smo imali raznu vrstu pritisaka i stvari koje nisu fudbalske. Ali ne smeš da dozvoliš da primiš 5 golova. Znači, ne možemo da te stvari neke koje se tiču samog terena stavimo van nekih okvira koje se zahtevaju, koje su normalne. Znači, mi moramo kao tim da pružimo neki maksimum. I ne kažem da ovi momci to nisu i pokušavali da odrade, ali to mora bude na višem nivou. Mora da bude na višem nivou da budemo svesni nekih stvari koje napravimo. Znači, ja sam rekao juče, propulzimo od sebe, mi radimo pripremu svake utakmice, odradimo analizu. Ako ti ja kažem da to tako ide, da taj igrač to i to radi, i ti to dozvoliš da ti uradi, i da ti namesti gol, i da ti da gol, i da bude penal na tim igračima, znači, čemu je problem? Znači, ta vrsta odgovornosti, znači, ti moraš kao igrač da preuzmeš, kao što ja kao trener preuzimam, znači, ja uzmem pa analizam da nisam možda nešto rekao, da sam pogrešio nešto. Ako ti ja kao trener sve to kažem i demonstriram ti i prikažem ti na video i ti to dozvoliš da se desi, znači, to je problem. Ja pričam, znači, konkretno o našim problemima. Sad možda malo više emotivno, jer se iznerviram zbog tih stvari, ali ne smemo to da dozvolimo, hoćemo da budemo ozbiljan tim. Znači, ozbiljan tim ne smemo da dozvoli količinu gluposti koje se nama dešavaju, individualne gluposti.
Da li možemo da kažemo sada da od ove utakmice za nas praktično počinje prvenstvo? A dobro, mislim, prvenstvo je davno počelo, ali kažem, mnogo smo mi stvari, mnogo vozova propustili. U tom smislu ja kažem, ovaj, moramo da počnemo da osvajamo bodove. Nema velike filozofije, s bodovima ostaješ u ligi, znači, ja kažem, menjao bi sve ove dobre igre za više bodova. Jer si, imaš neki mir, imaš nešto, meni su juče zvali s Radio Beograda pa smo pričali o tim stvarima, te mladi igrači, te radio s mladim igrama, kakvi mladi igrači kad imaš, evo, ovo su djeca, 97-98 godište, i oni svaki utakmicu imaju mač nad glavom. Pa kako se razvijaju oni? Četiri ekipe ispadaju iz lige, jedina liga u Srbiji gde četiri ekipe ispadaju. I ti sad njemu kažeš, aj sad ti nešto, on zna, uvek u podsvesti da mu trebaju bodovi da nešto, treba da se opusti kad odigra nešto, da prikaže i tako dalje. Evo sad smo, mi sami nametnuli sami sebi neki pritisak. Daj Bože da se izbore, ako se izbore biće pravi. Ja bih volao, hvala Bogu. I znam da oni to mogu. Ali, eto, nažalost, to je tako i šta radim. Pa ako ponovimo tu igru i opet, kažem, tu dozu neke ozbiljnosti, znači da ne primamo onakav gol kao što smo primili u poslednjem minutu, mislim da bi to, eto, hajde da kažem da bi bilo dovoljno, ali opet je sve do nas. Opet je sve do nas. Bežani je jedan tim koji je stabilan, koji je čvrst, znači niti daju, niti primaju mnogo golova, prve tri utakmice su odigrali nerešeno, malte ne bez primljenog gola. Tako da svaka od tih ekipa ima neku svoju viziju, ne čeka što radi i na koji način dolaze do nekih bodova. Oni su taj tim koji ima tu neku takmičarsku crtu pravu, onako izraženu. E sad je na nama da mi to probamo da što kažu, uključamo njihovu bravu na vreme, da uđemo neki mirni tok utakmice, da probamo, znači da se mi nametnemo, a nadam se ćemo to i uspjeti da ostavimo. Smo kompletni samo. Pa sem Anđelkovića koji je povređen i dalje, i Davora Petrova, ovo ostalo je na raspolaganju.